Objavljamo intervju Jevgenija Prigožina, vojno-političkom kanalu Vreme je da idemo kući, koji je napravljen pred pobunu i ulaska u Rostov. Za pobedu Rusije treba da prestanete da lažete, da prestanete da kradete i da prestanete da razmišljate samo o svom blagostanju i svom mestu, već mislite o vojnicima i o njihovim životima. Vojska će završit će se specijalna vojna operacija. Sada se vojska baca bez municije u mlin za meso. Dakle, rekao bih da su bitne 3 stvari: ne laži, ne kradi, vodi računa o vojnicima. Ukrajina 8 godina nije bombardovala Donjeck, već samo pozicije Rusa. Oružane snage Ukrajine nisu htjele da napuste Rusiju sa NATO blokovima. Rusko ministarstvo odbrane obmanjuje javnost i predsjednika. 2014. ruska vojska nije bila spremna da uđe na granice Luganske i Donjecke narodne republike. Posle 2014. Donbas su pljačkali razni ljudi. Od 2012. kada je Šojgu došao, vojska ništa ne radi. U ovakvom stanju vojska nije sposobna da izvodi operacije velikih razmera. Šojgu nije imao dovoljno hrabrosti da zauzme Kijev, zbog kukavičluka je sedeo u svojoj kancelariji, nije imao dovoljno inteligencije. Druga armija sveta se pokazala kao vazdušni mehur. Svi su računali na čudo, na nuklearnu bombu, ali nema dovoljno petlje. Rat je bio potreban oligarsima. Medvedčuk je promenjen u ceo Azov. Rukovodstvo Ruskog ministarstva odbrane smatra da je život vojnika mnogo jeftiniji stvar od granata, rekao je Prigožin medijima, zašto glad za granatama i dalje traje. Prvo, granate se ne daju vojnicima jer veruju da je život vojnika mnogo jeftiniji od granata. Drugo, veruju da će im trebati granate za odbranu Moskve, pa stoga sva skladišta u blizini Moskve pršte od ovih granata. On igra ulogu branioca običnih vojnika, kritikuje vojne elite i deluje kao isceljitelj fantomskih bolova Rusije. A kad vidite snimak koji je izmislio Ministarstvo odbrane, onda je ovo samo izložba koja ima za cilj da se svi smire, da ih ne diraju i da ih ne kritikuju.